Zdravo! Kako si? Ja sam dobro, kako si ti? Vidi šta imam. Schau, was ich habe. Vidi, schau. Vidi šta imam. Imam kuću. To je kuća. To je kuća. Kuća. To je kuća. To je jedna kuća. Das ist ein Haus. Kuća. A vidi, imam macu. To je maca. A to je ptica. Ptica, ein Vogel, ptica. To je maca, to je ptica. Imam macu i imam pticu. Gde je maca? Gde je maca? Maca je na kući. Na ist auf. Na kann auch an bedeuten. An oder auf. Kuća. Aber wenn etwas auf dem Haus ist oder am Haus ist, dann sagen wir na kući. Na kući. Maca je na kući. Wir können auch sagen, dass die Katze auf dem Dach ist. Also, šta je to? To, šta je to? Šta je to? To je krov. To je krov. Krov. Gde je maca? Gde stoji maca? Stoji, steht. Gde stoji maca? Wo steht die Katze? Gde stoji maca? Maca stoji na krovu. Auf dem Dach. Na krovu. Gde stoji maca? Gde stoji maca? To i to je prozor. Prozor. Gde stoji maca? Maca stoji na prozoru. Na prozoru. Gde stoji? Gde stoji ptica? Ptica stoji na krovu. Gde stoji maca? Maca stoji na prozoru. Šta je to? I to je prozor. Das ist auch Fenster. I to je prozor. Vidi, može da se otvori. Man kann aufmachen. Ja? I da se zatvori. Zumachen. Može da se otvori. Otvori. Also mach auf. Otvori prozor. Otvori. Zatvori prozor. Mach zu. Otvori. Mach auf. Zatvori. Mach zu. Šta je to? To su vrata. To su vrata. Vrata. Otvori vrata. Mach die Tür auf. Otvori vrata. Zatvori vrata. Zatvori. Mach zu. Otvori. Otvori vrata. Zatvori. Zatvori vrata. Gde je maca? Gde je maca? Maca je na vratima. An der Tür. Na vratima. Maca stoji na vratima. Die Katze steht an der Tür. Gde stoji ptica? Ptica stoji na prozoru. Gde stoji maca? Maca stoji na vratima. Was haben wir noch hier?
To dole. Šta je to dole? Was ist das unten? Dole, unten. To je trava, gras. To je trava. To je cvet i to je cvet. Eine Blume. A to je trava. Gde je ptica? Also to je trava, trava. Ali gde je ptica? Na travi. Auf dem Gras. Ptica je na travi. To je trava. Ptica je na travi. A gde je maca? Und wo ist die Katze? To je zid. Zid. Die Wand. Zid. Maca je na zidu. Na zidu. Ptica je na travi, a maca je na zidu. Vidimo se. Ćao!